I testo mač, dovište, dobrodošli još jednu epizodu od Lone Star Defense 5. Ovo je treća epizoda, pa hajmo da pođemo. Počet ćemo novu igru, zato što stazi. Ne, ja sija. Čekaj ljudi, ja treba nešto biti. Dobro ljudi, nije bilo ništa posebno što ću vidjeti. Treba da se šališ. Okej, hajmo ovo početi. Lahko, naravno, ja sam kukavica beba. Ajde! Kako me nešto boli. Boli. Oj, Kenja. Tiki bap! Ajde! Evo ga! Dobro, znači da vidimo. Da, prvo vidimo. Znači, baloni idu ovdan, pa kroz ovu kostura, idu ovdan, pa dole. Idemo njega tu, ovoga tu i ovoga tu. Hajde. Mene je bebe na telefon, nemam nikakvih virusa, trebam nešto izbacivati, tako da easy peasy, lemon squeezy. Okej. Vidite, malo mi se ubrzao telefon, ako ima logova u igrici, izvinite, to je samo moj glupi telefon, što ne valja ničemu. Eto ti gnjedo. Budi u tom gnjedu, nema ni živnosti. To je tvoje gnjedo. Se nemoj da mrđi. Okej. Sorry, bu. Red hot, si. Okej, dobro idemo. Oj. Znate, prebuć ovaj sto prema meni nije to jebiti za glavu. Totalno ti za glavio, nema veze. Ajmo da počnemo. Šta je Ninja Majmun tu. Ninja Majmun u pokretu, je. Okej. Treba 215 ili 255. Ićemo na naš predator, što 255. Okej, idemo 255. Okej. Ali kako mi se ubrzao telefon, šta je ovo? Multi-target! Ovo je neka pjesma. Premium Molter. Nema pojma ja kako se. Okej, Sharp Shoots ili Long Range. Ovo je toliko Sharp Shoots. Novo ga ja ovo. Više bi primijetili. Jeste li znam da je moja najdraža boja crvena? Pomalo je ženska, ali nemojte me znat povrijediti. Nema veze ako je ženska, što ima veze. Ovo je mađonča, ja zaboravio. Razor Sharp. Okej, ništa, ne možemo toga. Kako ovaj roka. Ovaj ovdje, ovaj znate. I triple, ćemo triple dart. Spike pult, nekome ćemo staviti spike pult, da vidimo šta to radi. Spike pult. Šta se pretvorio, šta je ovo? Šta ti radi za nas? Okej, ne radi ništa posebno, super! Meni brate. Proćemo ovu cijelu mapu, pa ćemo ići na mapu pa svaku epizodu druga mapa. Ajde. Čekaj.
Dobro, ništa, ja sam samo nešto. Nemam pojma ništa se. Mislio sam da mi nešto neće puno, ne znam. Mislio sam da se ne čujem na telefonu. Da li se čujem, ljudi? Okej, ne znam da li se čujem. Vidim kada da li se čujem, ako se ne čujem, onda ova epizoda ide polje mandarina i ono što mislite. Okej. Crna imenica gdje je unutra jasno. Evo. Fik. Trače nam bomba, bora, bomba. To ćemo staviti tu, zato što ćemo zaleđivati. I bit će lakše da nam igramo. Hala. Sticker glue. Da. Sad nam treba kako je ova slika njemu gore? To kada spava na nešto. Stavit ćemo snipera ovdje. Sniperipera. Znači faster shooting. Stavit ćemo da vidi kamu balona. Šta još? I full metal jacket. Okej, dobro, idemo dalje. Šta bismo mogli da stavimo? Ovo, ovako, tu, tako. Okej, to i to. Što smo promakli. Even faster shooting. Tak, sprayer, šta je ovo? Okej, ovo nisam primijetio, onda ću ovo kupit, ne znam šta je ovo. Ovo nisam ni primijetio. Ali bacuje više u njih. Ne znam. Ovo trebamo uključati da smo to prepali. Dobili smo banana, glue gunner smo dobili nešto. Šta smo dobili smo? Glue sim. Ovo sad izgleda bolje. Ne znam šta radim. Okej, dobro. Šta je banana bar? Skoro smo. Koliko je ovo? Ovo je. Ja kad sam igrao ovu igru na kompjuter nije bilo onih stvari. Onih stvarčica, marčica. Okej. Šta je još? Bumerang. Eto ti još. Ova ćemo još staviti tu. Bježi tu! Može li ovdje neko staviti? Može li bomba? Bomba može. Treba da bomba. Ovako. Ovdje. Pa ćemo staviti ekstra. Znači sad moći da pucamo. Hoće li? Hoće. Znači moći i odavde i odavde. Super. Da bude ovako. Dobro, nam ide. Na minuto 36. Skoro smo završili ovu mapu. Koliko košta ona? Sad možemo ovoga. Vidim šta ova radi. Okej. Hoću mađioničara, koliko on košta, evo ga. Ne može u rupu, onda može ovdje, tuku. Okej, ništa ne može dohvati, ali nema veze. Ovo da. Sad ćemo da hoćemo super majmun. Naravno, treba nam super majmun, on je super. Niste me vidjeli, ja sam sad nešto uradio. Eto ga, možemo i ovoga savršeno. Sad on izbacuje ovdje. Šta vi ekseri? Ekseri! On sam pucao balon, super. Mogao sam prepostaviti. Bumerang je nešto dobio. Dobio i on nešto, šta je bumerang dobio? Bionic boomer, šta je to?
Oj, izgleda cool. Šta je dobio? On je dobio Eevee Fast, brže pucanje. Oj, šta je ovaj bumerang dobio? Glue Gunner je dobio nešto. I majmun. Mađončar. Vidim šta je on dobio. Nešto je vatreno. Glue Splatter je on dobio. Nemam pojma ni šta je to uradilo. Evo ti frenda. Reče, evo ti frenda. Reče, evo ti frenda. Evo ti frenda. What the f***? One time setup, niko te ne voli. Bježi od mene. Nastavi. Ja ne volim one time setup. Dobije tako šuter nešto. Tako šuter nešto. Tako šuter nešto. Nešto. Dobio sam ja još nešto, samo što nisam vidio što sam još. Moron. Dole. O, prolaze. A, sad ne konto. Nikako to nisam što to. Ja sam samo ljud šalim sama. Ja sam samo to. Opa! Zaleđivač! Ne može zaleđivač. Zaleđivač može. Ovdje? Može. Stvarno. Tu se ugura. Imaš ti što imaš. Ovo. Ovdje. Ninja Monkey je dobio nešto. Ninja Monkey je dobio nešto. Ne, šta je dobio Ninja Monkey? Dobio je double shot. Sad šuta 2 odjednom. Super! Ja čekam kada odključam ovaj helikopter. Nemam pojma šta on radi. Mogu li vidjeti šta radi? Ne? Okej, imam puno para, hoćemo. Super Monkey! Hajde. On je dobio Sharper Dart. Oh ne! Kako sam mislila da nam prolaze. Dobili smo nešto, Mortar Tower. Mortar Tower. O, šta sam dobio? On je dobio Grape Shot. Evo ga ovak smo dobili. Šta sad? Oh, what the fuck? Šta je ovo? What the fuck? What the fuck? Šta on radi? Okej. Možda još jednu? Da, imam Super Monkey, hvala što sam pitala. Opa, ovo je teško. Ovoga trebam selovati i ponovno. Salalalala. Ajajajajaj. Mislim ovaj će nadrugu. Ovaj ti šteti. Ovaj. Oj, pa mogu li staviti medve pucača? Stavi ga ovdje. Pusti ga ovdje. Joj. Dobro, imam puno para. Super Blast Monkey! I Bloon Blast zove. Ko je dobio nešto? Ko je dobio nešto? A ja ti dobio. Ti dobio? Šta sad? A brže pucuje. Ovaj dobio neku struju i ovaj... Yeah, motherfucker, yeah. Okej, ne trigata free play, začemo. Dobro ljudi, sad ćemo mi vidjeti šta sve ovo radi, znači. Vidimo ovo, šta je ovo, Special Agent.
laboratorija neka, nešto. Popping power, attack speed, starting cash, starting life, možemo ovo. Sad ćemo dati više para kad počnemo. Starting life, surprise, big balloon, saboteur, ability, column. Ok. Popping power, šta još košta? Jedan ima ništa, nema ništa. Šta je ovo? A ništa to ne sad ima, to je... Šta je ovo? Okej. Ovdje je da igram. Dobro ljudi, ako ste uživali u ovoj epizodi, pokažite malo ljubav, kliknite like, ako moramo da dobijemo 1000 lajkova, to je bilo super, pa vidimo se u 400 epizodi. Ćao!